Juče ste igrali protiv Kalče, vi ste sportski direktor kluba za mali futbol. Da čujemo vašu ocenu, vas čeka baraž, da li Wintersport ili Vranje? Pa još ne znamo protivnika, sutra se završava njihovo prvenstvo. Sigurno bit će ili Vranje ili Wintersport. Igra se prva utakmica kod njih, oni će biti domaćini, kod drugog, ja mislim da je to dobro. Igra se odmah sledeće nedelje, revanš je za nedelju dana kod nas u Pirotu. Nadam se, poslednja dva, tri kola su pokazala da možemo da igramo i redovnije se dolazi na trening, više imaju slobodnog vremena za trening i momci su shvatili da mogu da ostanu u prvoj ligi. Mnogo znači za njih, a i za grad, da Pirot ima i superligaša u futsalu. Da li Nikola Stanković može da se vrati? Ja se nadam da će igrati baraž.